Da se ja pitam, ja bi protrala epizodu ovuda. Nalazimo se na Velikoj Moravi i ovdje smo da bismo vam ispričali priču o onom tamo mostu. Mostovi su od uvek bili više od građevine koja je napravljena radi premošćavanja nekih prepreka. Mislim da ga možemo posmatrati kao bitan motiv u književnosti i umetnosti uopšte, pa i kao kulturološki, istorijski ili tehnološki fenomen. Postoji više vrsta mostova, a ovaj naš, o kome pričamo, je viseći. Za viseće mostove kažu da su najbezbedniji na svetu. Međutim, mene malo hvata jeza dok prelazim ovaj. Konkretno ovakav most sa drvenom konstrukcijom nije baš česta pojava u današnje vreme. A ono što je fascinantnije, što preko njega ne prelaze samo pešaci, već i automobili, pa čak i traktori. Viseći most na Velikoj Moravi spaja dve opštine, Svilajnac i Jagodinu, odnosno sela Vojsku i Bagradan. Most je napravljen 60. godina i izgradile su ga jedinice Jugoslovenske narodne armije. Projektovao ga je kapetan Predrag Jovanović, a izgradila inženjerska jedinica majora Mihajla Milutinovića. Most je dugačak 200 metara i meštanima obližnjih sela skraćuje put za 10 kilometara. Šta nam znači most? Evo sad ću da vam kažem. Kada padne sneg, preko ovog susnog sela, ako idemo zemljenim putom, hajde ovim putem moraš preko vode da prođeš. Znači je nemoguće. Do tog sela Rajkinca dođe autobus, kod njihove škole se okrene i vrati. Znači, ovi naši radnici bi morali svako jutro pešice 2 do 3 km da izađu gore da bi uhvatili autobus. Znači, a kad su smetovi, to nema šansi. To je, brale, na veži, ovako ne možeš da prođeš. Znači, jedina veza koja nam bila, tu nam je veza. Velik je značaj zato što je Jagodina to 14 km, a u krug 22. On je značaj bio za celu okolinu ovde. Ne daj Bože. Pripalene muke, trudnica, razumiš mu lepo dete? Da. Tu nam najpreče, časno. Vojska je, 90% radništvo je radilo u Jagodini. Ostatak je radio u Svilajncu. Možda zamisliti fabrika kabla, ono sledećno vreme 10.500, 45.000 zastav kragu. Šta bre ovde 45 km, pređe se kragu. Pa je li ima neke šanse da se malo obnovi taj most, da se... Mi ga obnavljamo Patuske. Pa ono Patus, ali to čerko treba što Patus. Treba oni klizači, dole matrice, nas dve dole, treba se podmanati pa gore. Jer znaš kad bi ljubiš od vatra pa gore čerko na stubu, pa došli tegljači iz garnizona na vuku. Nije da mi kažemo da to niko ne vodi računa, nego to nam jedino ono što kaže. Sad se propadne, sad se popravi i tako to ide. Duša me boli da je ostalo ovako, da se ograda propala, da niko ne brine. Pa ja sam više puta, ovo je 2-3 puta moja grupa, pošto sam 25 godina radio u toj građevinskoj grupi. Ja, moj brat, mog sina, jedan drugi, još 2 drugara, nas 5 smo stalno radili, 3-4 puta smo učestvovali u popravljanju mosta, ali kažem, ovo opet ne liči ničemu. Što? Mora ograda ljudi da se stavi i mora da se ponovo sve krene redom, sve nove šine, da se pola mosta uradi. Sada ove godine pola, znači one daske i sa strane sve one što drže. Drugo, što one drže u stvari stranice. Pre je bilo samo na svaki metar jedna je duža koja 4 šrafa drže i gore drži most. Opet metar
duža je jedna i 4 šafa drže isto tako. Znači on jeste morao da balansira, ali ne toliko. Međutim, sada šta? Sad je to sve propalo, to toliko, znaš šta, ja kad idem, mene nije strah. Nije me strah uopšte, ali imaš ljudi koji ne smeju. Ti, brale, mora da ga vodiš da on prođe. A krajnje je stvarno vreme da se to vrati. Velika Morava je naša najduža reka, a preko nje prelazi tek 10-ak mostova. Ovaj most izgrađen je još pre 60 godina i nije se mnogo menjao od tad. Meštani obližnjih sela često ga popravljaju i krpe. Njima ovaj most puno znači, skraćuje im značajno kilometražu i oni dalje polažu nadu da će se ovaj most konačno obnoviti.